Ćao drugari, dobrodošli u moj novi epizod. Danas igramo moju mapu koju smo napravili. Možete i vi da napravite mape u Brawl Starsu. Sad je tako izašlo, idemo moju mapu, da vidimo, sa Spike-om igramo. Play smo stisnuli, evo nas, zaglavljene smo. Kod kaktusa, idemo pravo da uzmemo kutije i nekako da pređemo, ubiše mene, ko je ono, baš je Karl, da, Karl je mene ubio, osmi smo, ne znam, ajmo da idemo na rundu broj 2, da vidimo da li ćemo stići, da dođemo do prvog mesta, ili će da nas ubije neko na prvom mestu, ko zna. Evo ovako, idemo, 10 ih ima igrača, sada Barley jedno tamo, moramo da se pazimo da ne ubijemo nas igrača. Idemo mi dole, da vidimo da ima neko, ima Mr. P. Ali moramo da se provučamo tamo, ali kako zbog ovoga, da imamo gde će otići ovaj. Nemoj da me vidi. Dobro, nije me vidio. Idemo sad gore, 5 ih je ostalo. To je dobro, ajde, otvaraj, otvorio sam. Imam za sada jedan ovaj game. Mislim da je game, ali ne znam. Idemo mi sad dole. Eno njih, moramo da se pazimo. Polako, evo, srušio sam ove panjeve. Evo, ostalo ih je 2, idemo mi sada. Sada ne moramo da poginemo. Poginao sam. Drugi smo, to je dobro, baš. To je dobro što smo drugi. Ajde mi sada da krenemo na pravu Brawl Stars. Igramo sada s Brokom. Brok. Evo, gde je Brok? Evo ga. Brok. I idemo mi sad prvo da otvorimo ovo da bi otišli u mod koji želimo. Možemo da idemo u... Duo ćemo da igramo, ili jump grab ćemo, bolje, ajde, idemo sad, play, i igramo s Brokom, runda broj 1 u pravom Brawl Starsu. Evo nas dole, nešto, trebate, ako ne znate, da skupite 10 njih, ubišemo Mortis, moramo da skupljamo te džemove. Pogledaj, ne moramo da stignemo. Možda nećemo uspjeti da stignemo, ali verujem da ćemo uspjeti. To, tako, Penny, uradi to. Skupili smo, evo, 4. 4 imamo za sada, ja sam skupio, dobro, ubio sam Mortisa. Koji je imao jedan ovaj gem. I sada, to je dobro što, ali nije dobro što je ubio jednu. To nije baš dobro, ali verujem da ćemo da se ispravimo. Da vidimo, sada ovi štite Mortisa. Tako treba, ja sam pomogao nama. I sada treba još jedan da se skupi, čuvamo te Penny. Ja ću da čuvam Penny da ne bi je neko ubio. Ako je ubije, pa mi ćemo skupiti to lako. Ja ću skupiti. Evo, imamo 10, pobeđujemo ovu. Pobeđujemo 5, 4, 3, 2, 1. I pobedili smo rundu. Evo, Penny je
4 plus trofeje. Sada, koliko imamo? 40 za kutije. Možete i challenge da skupljate. Da znate. Evo ovako. Ajmo da otvorimo ovu kutiju jednu da vidimo da li dobijemo nekog brawlera da može da bude ovo dobra epizoda. I... učitava se. I ništa nismo dobili. A ako vam se sviđa, udarite taj like. Lijep pozdrav i čaos.